Dobrodošli u još jedan video na YouTube kanalu Polovnih automobila. U ovoj epizodi pretresemo Jeep Renegade nakon 4 godine upotrebe. Dakle, možemo slobodno da kažemo da imamo jednu vrstu super testa. Da, ovo je jedna vrsta super testa jer je ovo moj automobil koji je kupljen nov u Srbiji i sada 4 godine kasnije vreme mu je za prodaju. Ja mislim da sam kao vlasnik dobro prošao, pa hajde zajedno da vidimo zašto imam takav utisak, zašto želim da ga prodam, šta mu zameram, šta posebno volim i koliko me je koštalo njegovo održavanje. Prvi razlog za prodaju ovog automobila je činjenica da mi je malo dosadila vožnja jednog te istog automobila. Govorim privatno jer u proseku probam još 3 automobila mesečno, mada je to proba od 2 ili 3 dana, a ono što vozim stalno je jedno te isto. Drugo, umorio sam se malo od vožnje na visini. Renegade nema previsok clearance i ne ljulja se previše u krivinama, mada ću po tome detaljnije kasnije. Međutim, iako ta pozicija donosi bolju preglednost i danas je to trend, moje iskustvo upotrebe kaže da mi je zapravo retko bio potreban baš takav automobil. Pa zašto se sada ne bi vozio malo niže, udobnije, možda limuzinski? Zaista sam bio ushićen kada sam ga kupio, to možete da pogledate na linku koji ćemo vam ostaviti iznad ovog videa, pošto smo moj automobil testirali skoro odmah po preuzimanju i to je bilo u oktobru 2019. godine. Baš zato što smo ga već snimali, neću da davim sa tehničkim podacima i opisima, jer to imate i u tom prvom snimku, pa sve možete da pogledate. Dakle, ovo je zaista jedna vrsta super testa. Pritom da se izvinim za malo drugačije uglove, ova kamera stoji na ovom mestu zato što sam tu odmah po kupovini auta zalepio GoPro nosač kako bih mogao da vlogujem. Idemo dalje sa razlozima. Ovaj automobil je sada vruća roba, ima ispod 100.000 km, tačnije ima, evo, 94.431 km. On je sada otplaćen, dakle, postao je moj, nije više vlasništvo leasinga, a ovakav sklop opreme, pa zatim motora i menjača, veoma je redak. Možete da proverite na polovnim automobilima, mislim da će biti jedini sa ovakvim parametrima, malo kasnije kada postavim oglas. U Nemačkoj ih ovakvih ima samo 6 komada. Na što se ovde misli? Pa kombinacija 2.0 multijet motora sa 140 konja plus automatik menjač sa 9 stepeni prenosa, pa onda i 4x4 pogon. Dakle, jednostavno ova kombinacija nije mnogo puta naručivana. Jedan od razloga je svakako bila i cena, zato što iznad mog automobila postoji samo Renegade Trailhawk, koji ima nekih 30 konja više i nešto bolje napadne i odlazne uglove, jer ima drugačije branike. I on ima i ROK režim rada 4x4 sistema, ali i o tom sistemu ću detaljnije kasnije. Dakle, imamo moju želju da malo šaram, a sa druge strane imamo automobil koji će usrećiti nekoga sa svim prisutnim opcijama i sistemima. Stanje je, usudit ću se da kažem, blizu savršenom, jer osim redovnog održavanja i par nekih sitnica, sa autom je tokom njegovog veka kod mene bilo sve apsolutno u redu. Međutim, treba biti objektivan i da ovo ne bi ispao moj super film o meni, da pređemo na zamerke. Moja glavna zamerka odnosi se na veličinu prtljažnika, jer mi ovdje imamo nominalno 351 litar, odnosno 1297 litara kada oborimo zadnju klupu. Evo kako to izgleda sa našim referentnim koferima, da je tu prisutna daska, to ovako ne bi moglo da stoji. Ako je za utehu 90% vremena ta daska jeste bila van mog automobila, jer sam ovde počeo da smeštam velikog psa. Međutim, kad imate 4 odrasla putnika koji idu na nekoliko dana skyrunninga, recimo na Prokletijem ili na Staroj planini, i svi oni imaju prtljag, tu stvar počne da se lomi. Onda morate da postanete Lego ekspert, jer kažem, ako svako njih ima recimo ranac i torbu, to znači da će se nešto neminomno naći na zadnjoj klupi između ta dva putnika. Ono što je dobro jeste da ispod ove pokrivke, gde se nalazi rezervni točak smanjenih dimenzija, ima mesta za pepe aparat, lance i još neke druge potrepštine. A sada idemo na ostale zamerke. Sljedeće što mi smeta je preglednost u zoni A stubova, jer se oni šire na dole. To sam, čini mi se, pomenuo i u tom prvobitnom testu 2019. godine. Jednostavno, morate se navići do zoni pešačkih prelaza i skretanja, ponekada morate da odigrate jedan čudni ples ako želite da se uverite da tu zaista nema nekog pešaka. Sljedeće bi bila nešto viša buka pri brzoj vožnji na autoputu, ali ne za sve putnike. Naprimjer, ako imate 2 ljudi ovde napred i oni prijatno razgovaraju, zbog monovolumenskog oblika i konstrukcije karoserije, kada pređete nekih 80-90 na sat, ovi pozadi stalno viču: "A? Šta si rekao?
jer ih ometa zapravo buka od kotrljenja točkova. Nije to neprijatno, ali treba da se pomene. Ovi napred tada moraju malo glasnije da pričaju ako je u pitanju panel diskusija. Zviždanje vetra na 130 km na sat sa ovako velikim i kockastim retrovizorima pokazat će vreme, zapravo i nije apsolutno strašno. Ne ometa previše, pa čak i kada auto vozite i brže od toga, buka se ne pojačava nego ostaje na nekom istom nivou. Zatim, voleo bih da kočnice imaju auto hold režim rada, odnosno da auto po jačem pritisku na kočnicu na semaforu zapravo stane i ostane tako, a da nije angažovan drive na automatskom menjaču i da nije automobil spreman da krene. Ako čekate na dugom semaforu, za menjač je bolje da ga prebacite ili u neutral ili čak parking. A sada malo o infotainmentu, i on ima jednu manu. Što se tiče infotainmenta, on je jako intuitivan i ja sam prilikom kupovine vozila uzeo taj sa nešto većim ekranom, nisam sigurno tačno koja je bila dijagonala ovog manjeg i ono što se tu najčešće koristi jeste zapravo radio, ali može da se podešava i klima koja ima naravno i posebne fizičke komande, ali nekada lakše to raditi ovde na ekranu. Evo sad ćemo da ugasimo. Zatim ide integracija sa telefonom, o tome za par sekundi. A što se tiče aplikacija, ovde postoji i nešto što se zove Uconnect Live, koja daje zapravo mogućnost da se prate karakteristike vozila kada ste recimo u terenskoj vožnji, odnosno ne mora da bude uvek terenska vožnja, može da bude i razvoj snage. Zatim možete da gledate kako izgleda nagib automobila, pa i kako prebacuje snagu eventualno na zadnje točkove i da li ste uključili Hill Descent Control. Pa zatim tu imate i druge opcije poput voltaže u akumulatoru i nekih drugih parametara poput temperature ulja ili zakrenutosti točkova, na primjer, i još mnogo nekih drugih stvari, recimo kako vam izgleda geobrzanje, ako nije automobil apsolutno za to. Naravno, sve ove podatke možete da eksportujete i na USB i samo da vidimo ovde u podešavanjima ima čak i podešavanje teme za infotainment, što mislim da sam uradio možda jedan put ili dva put za sve ovo vreme. Samo da ima, evo je tema, onda tu možete da birate između čak, boga mi, 17 tema. Evo vidite, promeni se boja, promeni se ova pozadinska slika. Sve u svemu vrlo ok i vrlo intuitivno i on ima ugrađenu i navigaciju. Evo da vidimo kako to izgleda sa njegovom fabričkom navigacijom. Nije to najbrži primjerak svoje vrste, ali kada recimo priključimo Android, a ima i Apple CarPlay i Android Auto, onda se situacija u nekoliko promeni, pa vam to bude malo zgodnije za korišćenje. Evo recimo, ovo je Google Maps, tu su vaša muzika, vaši kontakti, odatle se telefonira i sve ostalo. Inače, ima blagu prednost iPhone-a u odnosu na Android, jer kada ne uključujete putem kabla, nego se upareni Android i upareni iPhone nađu u ovom automobilu, on će predati prednost iPhone-u nego Androidu. Ono što sam pomenuo kao manu jeste činjenica da se jednom u 6 meseci ovaj uređaj zaglupi, ne onda kada je povezan putem kabla, već samo putem Bluetootha, i pokazuje kao da je sve u redu i sve je povezano, međutim iz nekog razloga neće da pušta muziku sa vašeg telefona. Onda morate da ugasite automobil i da restartujete zapravo ceo uređaj i onda se sve vrati u normalu. Ono što mi je posebno važno je kamera za vožnju u rikverc, koja daje pomalo iskrivljenu sliku, ali je svakako mnogo bolje nego da je nema, i jedina mana što je ona izložena tamo na zadnjim vratima, pa onda kada je vreme bljuzgavo može vrlo lako i brzo da se zaprlje. A sada malo o motoru, menjaču i naravno potrošnji. Zapravo, pre motora i menjača, vreme je za kraću priču o održavanju i troškovima. Prvo, ja sam kupio ovaj automobil u posebnoj akciji za preduzetnike, što sam tada bio, mislim se zvalo Ako hoćeš, od sada i možeš. To je podrazumevalo da se daje učešće od samo 1000 evra, dok se sve ostalo plaćalo u 48 rata, od kojih je poslednja u visini 30% vrednosti vozila. Ovaj paket podrazumevao i 4 redovna servisa, a intervali na 20.000 pređenih kilometara. Ti servisi su bili obavljeni na 20.748, 38.853, 58.429 i 77.908 kilometara, jer to vama i sam automobil odbrojeva, odnosno poziva vas na servis onda kada proceni da je to potrebno, pa čak i ako to odstupa malo od ovih kilometara, što se iz priloženog da i videti. Sledeći bi trebalo uraditi po njemu
njemu za 3466 km, odnosno za 121 dan, a veliki servis je predviđen na 120.000 km. Rekoh, imam tek iznad 94.000 trenutno na satu. A osim ovog redovnog održavanja, ono što je par puta menjeno, odnosno ono što je slaba tačka ovog automobila, su stabilizatori. Za one koji ne znaju, radi se o zamenjivom delu ogibljenja koje smanjuje naginjanje i održava stabilnost vozila. Prvo je crkao prednji levi na 47.239, pa onda na 48.935 km i desni, i to je zamenjeno u garantnom roku. Nakon tog roka stabilizator košta nekih 4.500 ili 5.000 dinara i ponovo je promenjen levi na 77.908 km. Ako stabilizator ne počne da vam lupka na neravninama, simptom da će da crkne je osjećaj mrtve tačke na volanu. Volan pri blagim pokretima ka levo ili desno ima mali neočekivani otpor koji mu je potrebno da savlada pre nego što auto počne da menja pravac. Pomalo deluje čudno i otišao sam zbog toga u servis da bismo kasnije šef servisa i ja utvrdili da je zapravo nakon toga crkao stabilizator. Na kilometraži od 46.781 km upalio mi se check engine, to me zabrinulo, međutim u pitanju je bio senzor kvaliteta izduvnih gasova, odnosno PM čestica u njima, pa je i to zamenjeno u garantnom roku. Na 38.853 km, kada je bio drugi redovan servis, zamenjene su i prednje kočijene pločice, što sam ponovio na 77.908 km, kada je bio i četvrti redovan servis. Cena pločica je bila prvi put nešto oko 11 i nešto sitno hiljade dinara, a drugi put 14 i nešto sitno hiljade dinara. Nije neočekivano da se kočnice na vozilima sa automatskim menjačem nešto češće menjaju i ne smatram da je ovo bilo ekstremno u bilo kom smislu. Ti redovni servisi po specifikaciji proizvođača naravno podrazumevaju promenu ulja, filtera goriva, kabine i vazduha, kako šta već stoji u fabričkom uputstvu. Na 63.982 km sam morao da kupim prednji bočni katadiopter, jer je ili otpao ili ga je neko ćapio za uspomenu, mada mislim da se zapravo desilo ovo drugo. Dakle, zaključak za 4 godine upotrebe, pouzdano vozilo sa jednom slabom tačkom koja, složit ćemo se, nije krucijalna. E sada, motor, menjač i potrošnja. Izvinjam se ako sam udavio, ali ima ljudi koji cene detaljnu servisnu istoriju, a ovo je moj automobil i znam sve kad je šta bilo i mogu da garantujem za to pod krivičnom i materijalnom odgovornošću, kako se to inače kaže. Prvo, ja sam u salon ušao da kupim 1.6 dizel koji je tada bio oglašen na akciji, ali me je vešti prodavac lagano podigao na viši nivo i više puta sam to rekao i nekim podcastima, reč po reč, dođu smo mi do ovog najopremljenijeg. Nisam se pokajao, ovo je automobil sa 4 odrasla putnika i njihovim prtljagom ide gotovo jednako dobro kao i kada sam u njemu solo. Tu imamo 320 Nm obrtnog momenta i menjač koji potpisuje ZF, pa imate utisak da sve funkcioniše taman onako kako treba. Ovaj menjač ima 9 stepeni i naravno nije brz kao DSG menjač, ali ga prati glas da je veoma robustan. Promene prenosa su tečne, postoji i ručni mod promene brzina, je ovako, i tu postoji jedno malo kratko čekanje da prebaci u višu ili u nižu. Dakle, sačekajte nešto kratko, ali kažem, nije DSG menjač sa duplim kočerom, pa samim tim i ne može biti brz kao DSG menjač. Zamerka koju sam najavio se odnosi na činjenicu da pri ekstremnoj uzbrdici ili ekstremnoj nizbrdici on ostane u jednoj brzini niže nego što bih ja to voleo. Kako se to zapravo manifestuje? Čita se kroz povećenu buku, jer vi prosto čujete da bi mu bilo lakše sa jednom brzinom iznad. Verujem da to radi kako bi bio spremniji da odreaguje na neki novi zadatak koji imate za njega, ali to u praksi, rekao bih, nepotrebno. Dobar primjer za to je silazak automobilom niz ulicu Vitezova Karađorđeve zvezde u Beogradu, ka Mirjevu, kada imate dugačak silazak sa malo jačim uglom ili, kako rekoh već, uspinjanje. Mnogo je prijatnije za uho ako prebacite u manuelni mod i olakšate mu muke. Pomenuo sam tu kombinaciju sa 4x4 pogonom i ona je zaista retkost na tržištu. Taj Select Terrain sistem pogona na sva četiri točka je zapravo mnogo češće prednji pogon, a onda kada kompjuter oseti da je to potrebno, neosetno se uključe i zadnji točkovi. Postoji opcija 4-wheel drive lock koji obećava da će raspoređivati 50-50% snagu između zadnje i prednje osovine, pa zatim imati 4-low režim rada. Pravi ljubitelji terenaca znaće da ovo nije prava redukcija pogona, nego malo više marketinški trik, ali ponekada pomaže. Ovde postoje modovi rada auto, kada vozilo samo odlučuje kada će prebaciti pogon i na zadnju osovinu, zatim sledi snow, odnosno sneg, pa zatim sand, odnosno pesak i rastresita podloga, i zatim ide mat, odnosno blato za sklisku podlogu. Ono što ovi modovi zapravo rade je prilagođavanje reakcije pedale gasa i drugačiji režim rada kontrole stabilnosti i kontrole proklizavanja. Snow
low i auto aktivacijom ovog 4-low dugmeta zapravo obavezno kreću također iz prve brzine, pošto im je svojstveno da hoće da krenu iz druge kako bi smanjili proklizavanje i gubitak energije. U praksi ja sam ovaj automobil stalno držao u tom autorežimu, jednom sam upalio snow, a taj 4-wheel drive lock sam pritisnuo 4 puta za 4 godine, a 4-low 2 puta, od toga jednom da vidim kako to čudo zapravo radi. Dakle, uklapam se u sliku i statistiku klasičnog modernog vozača crossover i mini SUV vozila koji nikada ne silazi s asfalta. Iako me je ovaj automobil vozio i do gostoljubivog Gusinja, pod Prokletija, pa do Pitome Subotice, zahtevne stare planine, dok Kopaonik i Zlatibor ne moram ni da pominjem, pa rekao bih ni da računam. Bio i do Slovenije, Trsta, par puta do Jahorine, a tu su i Makarska, Brač i Hvar. I sve to bez ikakvih problema. U stvari, zapravo me je izdao samo jednom, ali o tome odmah posle tankovanja na našoj omiljenoj pumpi. Fabrički deklarisana potrošnja Renegade svojim motorom po Veltepe ciklusu navodi se samo kao kombinovana i tu kaže 6,9 litara. Po NEDS ciklusu kaže 7,6 u gradu, 5,2 na autoputu i 6,4 u kombinovanom režimu vožnje. Ono što ja beležim u protekle 4 godine je od 9 do 9,5 litara u gradu zimi, dok leti to može da padne za oko litar, na autoputu 7,5 litara, a najniže što sam ikada uspeo da postignem je 6,7 litara u jednom vidu kombinovane vožnje, o čijim detaljima ću uskoro. Ta najniža potrošnja ikada postignuta je vozeći noću kroz Bosnu i Hercegovinu bez klime, sa dvoje ljudi u kolima, dva kofera i sa skoro potpuno praznim putevima. Uživancija za vožnju koja me je posetila na nekadašnje noćne putovanje na more sa roditeljima. Razlog za odstupanje od fabrike je činjenica da mi ovdje imamo taj 4x4 pogon koji se povremeno uključuje, zatim dodajte na to automatik menjač i aerodinamiku kutije i dobit ćete ove cifre koje i ja beležim. Nemam utisak da mi automobil previše troši, redovno dosipam i posmatram ga i kao sredstvo za rad, pa me i ne tangira da li je to 7,5 ili 8 ili 9 litara, jer ja svakako moram da ga koristim i obično računam na pokrivene troškove transporta kada vodim neki događaj ili snimam nešto po udaljenim krajevima. Inače da navedem da je automobil za ove 4 godine možda samo par puta upalio rezervu, gledam da mi rezervoar uvek bude pun jer nikada se ne zna kada će vam zatrebati spremno vozilo koje može odmah da krene na put, a 99,99% puta u njega je sipano premium aditivirano gorivo kao i maločas. Zovem sada Kamenog da čujemo i njegov stav. O, gospodine Jovanoviću, poštovanje. Kako ste, gospodine Maksimilijane? Pa evo, snima se ovaj super test mog Renegade-a nakon 4 godine upotrebe. I? Pa... Za daljnu upotrebu ili za kanto? Kako? Da li je za kakvu upotrebu? Da li je za dalju upotrebu ili... Ja mislim da apsolutno jeste. Mislim da apsolutno jeste. Ti, ne znam da se šališ, ja znam da ti znaš jako dobro da sam ja uzeo sve žive opcije koje postoje i da sam uzeo kombinaciju koja se retko uzimala. Ja, evo, posle 4 godine, a mislim da bi ti znao da sam imao nešto, stvarno mogu da kažem da, osim nekih sitnih stvačica i redovnog održavanja, nisam imao nikakav problem, ali sam hteo da čujem i tebe. Da li si imao slične Renegade? Da li ti to hoćeš? Kako? Da li ti to hoćeš meni da kažeš da si ti rešio da se oprostiš od toga auta? Da. Opa! Pa da. Izgleda, sad malo zvučiš kao neki od mojih ukućana, kao pa što? Ne, pa ti daš moje mišljenje za promjenu automobila. Šta se čekalo 4 godine? Čekao sam se otplati leasing. Okej. Okay. Šta sam teda te pitam, da li si imao nekad na servisu kod sebe sličan, šta generalno možemo da kažemo o 2.0 multijet motoru? I kad pričam i ovim drugim Renegade-ima, tu ima i benzinaca, ima i 1.6 dizela i tako dalje. Da li si nešto od toga imao na kanalu, što bi rekli? Imam ih na održavanju i nemam benzinac ni jedan, imam dva, su mi kao tvoje 2.0 i imam, ja mislim, 1 ili 2 1.6. Dobro. Mislim da mu drastično
znači tih 400 kubika, što bi se rekla. Da ipak je 2.0, 2.0 i da je čak i po pitanju potrošnje, vidim da ljudi kažu da, pošto jedna porodica ima 1.6 i 2.0, da im je 2.0 čak možda i manji potrošač. Da je 1.6 mora malo jači gaz da se drži, pritom su nove kupili oba auta. Znači nije nešto da kažemo nepoznato. Znači od prvog dana znači imali su manju potrošnju na 2.0 nego na 1.6. Oba sa manuelnim ili sa automatskim mjenjačima? Oba sa automatskim. Oba sa automatskim. Vrlo zanimljivo, vrlo zanimljivo. Dobro, da. Generalno taj 2.0 Multijet je našao svoje mesto i još nekim drugim automobilima, ali tako? Ima ih i u ovom Fremontu i Alfa i svugdicima, da kažemo. Ali nema nešto, evo sad pokušam da se setim, 2.0 je prešao, mislim, 270-80 hiljada ulje, filteri, redovno održavanje, apsolutno ništa vanredno nije bilo na auto. Da, meni je nešto... Čak ni DPF, čak ništa, ni Dizna, ništa, da. Eger, ništa, apsolutno. Možda sad trenutak da kažem, ti znaš kako ja vozim ovaj automobil, dakle on nije davljen samo u gradu, nego je vrlo često i na otvorenom putu vožen maksimalnom dozvoljenom brzinom, tako da ja kod toga ne verujem da će biti uskoro bilo kakav problem. Imao sam na nekih 46 hiljada kilometara ili tako nešto, da je senzor... Ne, stabilizator je menjen dva puta levi i jedan put desni, to mu je slaba tačka, ali je... senzor kvaliteta izduvnih gasova, odnosno PM čestica, je crko bio u garanciji i to smo samo zamenili. Eto, to je bilo, da kažem, vanredno i dva puta sam menjao kočnice, odnosno pločice. Pa dobro, što ja koliko se nešto sećam, oko 100.000 km već imaš, tako? 94 i sitno imam, ali sam prvi put menjao na 33 i nešto. Hoću kažem, to je normalno za automobil sa automatskim menjačem, da se menjaju možda malo ranije kočnice. Mislim da apsolutno to više nema veze. Čak i s manuelnim menjačem otprilike toliko traju kočice. Znači promenilo se... Samo to nije ekstremni slučaj samo otvorenog puta i Toyota. Znači... Morao sam na nekoj Toyota 140.000 km prve pločice. To nevjerovatno. To nevjerovatno. Čovjek vozi na specifičan način. Ok, dobro. Ali, kažem, generalno je to super autić. Moja jedina neka primetba, mislim da je mali prtljažni prostor za četvoro ljudi ako krenu na more. Tačno. Ali tu se rešava sa onim krovnim gore koferima, tako da... Nisam stavljao, ali sam pakovao kao Lego ekspert, eto tako, to je i moja glavna zamerka. Ok. Eto, to je jedina mana tog auta, ali ovo sve ostalo mislim da je apsolutno savršeno što se tiče auta. Mislim, nije sada, jer te da ovo plaćam reklama. Doću posle da platim. Super je sve to. Doću posle da platim. Nije problem. Inače, kažem, super je to autić i pouzdan i vozio sam ga i na duži put i ja sam zadovoljen. Kažem, eto, jedino malo, mali prtljaž, ovo je prtljažni prostor, ali nije to ništa sad strašno i nerešivo. To je to. Ništa, vreme je lagano da se pozdravljamo. Neću ti kažem šta mi je plan, šta ću sledeće da vozim, to ćemo da otkrijemo u nekom od narednih klipova, vidit ćemo šta će se desiti. Super, jedva čekam da dam svudi o tom auto. Važno, čujemo se, hvala ti mnogo. Pozdrav, ćao, ćao. Eto, to je bio Kameni, sad samo da ne zaboravim da okačim i oglas na polovne automobile. Ja mislim da sam ja posljednji put kačio nešto pre nekih 6 ili 7 godina, da vidimo da li me platforma pamti ili dovoljno da kažem ćao, ja sam. Samo sekundu, da upalimo i ovde snimanje ekrana, da to možemo da pokažemo. Evo su polovni automobili. I da vidim, jesam ulogovan? Jesam, ulogovan sam. I sad idemo da postavimo oglas. Naravno, ostavit ćemo vam link kao oglasu u opisu ovog videa. Putnička vozila i prvo je vreme za fotografije, ovo su neke fotografije sa snimanja. Ajde da vidimo šta bi tu bilo lepo. Evo ga, 1, 2, 3, 4, 5. Jedan od savjeta je da postavite dosta fotografija. Idemo na dodaj fotografije. Ok, nastavi. Marka. Jeep. Što se tiče opisa, ovde imam pripremljen tekst i to je drugi savjet, da imate dovoljno
opširan tekst. Evo, idemo ovako, obeležimo sve, pa odemo nazad na platformu i upišemo tekst oglasa ovde. I ja mislim da je ovo spremno za objavu. Ajmo, postavi oglas, slažem se. Idemo sada dalje, na izvođenje zaključaka. Pre nego što izvedem konačne zaključke, još samo par stvarčica. U sklopu onog paketa, kada sam ga kupovao, dogovoren je aranžman kasko osiguranja u iznosu od 600 evra godišnje. Ja sam to uredno plaćao i nisam imao ništa od štete da prijavim do nedavno, kada sam zamenio prednji vetrobran. Naprosto je šofer šajbne od nekog metalnog predmeta koji mi je nabacilo vozilo koje se vozilo ispred mene. Šofer šajbne je koštalo sa rukama 77.000 i nešto sitno dinara, a moje učešće je bilo nekih 11.500. Dosta je skupa, jer mora da bude apsolutni original zbog senzora za duga svetla i održavanje u saobraćajnoj traci. Kada pomenuh ove dve stvari, da nabravim šta sve imamo od opreme u autu, ovo je limited nivo opreme i on podrazumeva otprilike sve što je moglo da se naruči, osim grejača sedišta i grejača volana, jer me to prodavac nije dobro čuo, a želeo sam da imam. Tu je pre svega adaptivni tempomat, moj najbolji drugar koji je skoro pa više vozio ovaj automobil od mene. Kada se naviknete na to koliki je levak u kome on primećuje vozila ispred vas, zaista se možete sa njime bezbrižno voziti, ponekad i u koloni, na magistralnim putevima, ponekada čak i u gradu. Ono što ne volim kod njega je činjenica da nema gradski režim rada, odnosno gasi se kada brzina vozila ispred vas padne na 34 km na sat. Tu je i aktivno održavanje u saobraćajnoj traci sa tri nivoa osetljivosti i jačine reakcije. Evo, ja sam sada pustio volan i on me upozorava da bi trebalo da vratim ruke na njega. Iskreno, ovaj sistem najčešće isključujem, jer kada je on aktivan, osjećate da pomaže tu i tamo. Ovo je sada već drugo upozorenje. Dakle, osjećate da on pomaže tu i tamo i kada vi mislite da ne treba da se aktivira, pa je osjećaj na volanu pomalo čudan. Pre nego što navedem i ostale sisteme, pošto sam kod ogibljenja, da kažem i ovo. Renegade ima napred nezavisni McPherson, a pozadi multi-link ogibljenje. Budući da nije previše dugačak automobil, ukupno ima 4,23 m, a između osovine ima 2,57 m, a ima i maksimalni clearance od 21 cm, on se u praksi zapravo vozi veoma krotko. Čak biste se iznenadili koliko smelo i brzo možete sa njim u određene krivine, naravno onda kada znate kako će automobil da odreaguje, odnosno kada se naviknete jedan na drugog. Samo ću reći da mi je vožnja preko Romanije do Jahorine pravo uživanje, a ne patnja, iako vozim automobil koji bi fabrički trebalo da ne voli krivine. Po neravnom terenu, poput Tucanika ili recimo nekog Njivskog puta, dodatno vidite da se ovaj automobil osjeća kao svoj na svome, odnosno prija mu da ga tu vozite malo brže i smelije nego neki drugi, nazovimo ga, obični automobil. Da sledeći vlasnik ne brine, i to se desilo jedva par puta, ali je zanimljivo kada shvatite da je sposoban za takve stvari, odnosno da niste uzeli samo šminku, nego jednog malog borca. Nije on pravi old school terenac, ali može da stane sa njima na crtu na većini terena, što crossoveri sa pogonom napred uglavnom ne mogu. Od drugih sistema tu je upozoravanje na prepreku, samostalno kočenje i to ga je jedno boga mi ispasilo dok je bio skoro potpuno nov. Šta se desilo? Zvrnuo mi je telefon ovde dole, ja bacim pogled da vidim ko zove, a kolona ispred je stala. Iako je to bila mala brzina i tek smo krenuli sa semafora, bilo bi boga mi bapete da on nije sam ukočio. I to je još jedan podsjetnik da pogled sa puta skrećete samo onda kada baš morate i najkraće moguće. Dodajem, automatska duga svetla, iz prakse znam da rade bolje nego recimo na Renault Talisman, koga smo testirali takođe 2019. godine, jer pre vide svetlo onog vozača iz suprotnog smera i obore svetla. Svetla su i napred i pozadi ledovi, mada mislim da se i to vidi. To nema svaki Renegade, češći su oni sa klasičnim svetlima. Zatim tu imamo i senzore koji upozoravaju na bočno nadolazeći saobraćaj, što je jako korisno kada se isparkiravate i ako imate na raspolaganju i kameru. Zatim je tu i detekcija mrtvog ugla, koja može samo da vam svetli u retrovizorima, a može i da se čuje, ukoliko tako odaberete, pa pomoć za kretanje na uzbrdici, pa hill descent control, odnosno kontrolisano spuštanje na nizbrdici, čitanje saobraćajnih znakova i prilično dobar muzički sistem sa, mislim, 6 zvučnika. Na polju svakodnevne praktičnosti, naravno da Drive Cafe grickalica nikada nije bila u kaseti ispred suvozača, iako tamo može da stane, jer svaki normalni vozač tu drži neka dokumenta, servisnu knjigu, rezervnu jelkicu, dve hemijske i još neke bagažije. Isto i sa prostorom ispod naslona za ruku, jer tu držim 100 čuda, umjesto da odlažem nešto samo privremeno. Velika flaša, to rekao smo još pre 4 godine, staje u prednje vrata, a može da se uglavi i u ove središnje držače, mada su oni prevashodno namenjeni ovim malim.
malim flašama. Praksa pokazuje da kada pomerite ovaj naslon za ruku napred, onda ovu pozadi flašu morate gimnastičarski da izvlačite. Treće mesto pozadi je upotrebljivo, ali na kraće relacije jer je sam auto nešto uži i zapravo je ovde najkonfornije samo za četvoro putnika ukupno. Ako se pozadi voze osobe visine od 190 cm i više, očekivaće da malo pomerite sedište unapred, tog mesto za glavu zaista nije problem jer je ovaj automobil poprilično visok. Što se tiče materijala u automobilu, još jednom smo rekli da je ovde mekano na vrhu table, dok je svuda okolo zrnasta plastika. Ima ovde i aplikacije od kože, na vratima, na naslonu, volan naravno, ali je sve ostalo plastično. Pohvalno je da nakon evo skoro 100.000 km i 4 godine upotrebe, ovde nema nikakvih čudnih šumova, krckanja ili nešto tome slično. Zapravo se tragovi upotrebe vozila iznutra veoma slabo vide, pa čak i na volanu. Ono što se obično vidi kod viših vozila nakon nekoliko godina upotrebe je i oštećena leva ivica vozačkog sedišta. To ovde nije slučaj, sve je na svom mestu kao i prvog dana. Na autu trenutno imam Tiger Winter, kupljen je u 11. mesecu 2023. godine, dakle predsezonu, a uz njega idu i 4 Hankook Ventus Prime, koje su kupljene u aprilu 2023. Dakle, skoro pa novo. Cena ovih guma koje sam nabavio preko internet prodaje guma, naravno, bile su 10.784 po gumi za Tiger i 12.886 po primjerku za ovaj Hankook. Sa zimskim gumama je vožnja naravno malo bučnija i to je nešto što je apsolutno normalno. Trošak registracije ovakvog Renegada bez tehničkog pregleda i sa premijskim stepenom bez udesa je nekih 36.400 dinara. A da, rekao sam da me je jednom izdao, to sam najavio pre pumpe. Letos je morao da bude kupljen nov akumulator na odmoru. Auto sa akumulatorom starim skoro 4 godine ostavljen je na parkingu skoro punih 8 dana i kada je trebalo da se krene na trajekt, ćorak. Cena novog akumulatora za vozilo sa start-stop sistemom i u mojoj amperaži je u lijepoj susjednoj 260 evra. Intervencije i ruke su bile džabalesku jer imam običaj da uzmem onaj godišnji premium paket pomoći na putu, zlu ne trebalo. Suma sumarum, ja sam se sa ovim automobilom zaista slatko navozao. Ako saberete održavanje uz one kočnice, ovaj akumulator koji sam malo čas spomenuo, pa i taj katadiopter koji mi je neko skinuo sa automobila, pa i to učešće u šofer šajbni, mene je auto u ovom smislu, pored kaska, guma i potrošenog goriva, za 4 godine ukupno koštao negde ispod 700 evra. Na početku priče sam imao želju i 1000 evra, a kada budem prodao ovog mog Dorata, imaću u rukama novac ili za neko, hajde kažemo, ozbiljno učešće za neki nov automobil ili vrlo respektabilnu cifru za kupovinu nekog polovnjaka. Osim super testa, ovo je jedna vrsta pozdravnog videa između mene i moje verne mašine. Kao što sam pomenuo, verujem da će vrlo brzo naći kupca, uzimeći u obzir motor, prisutnu opremu, imidž koji donosi i stanje u kome se nalazi. U stvari, dok vi gledate ovaj video, možda je već i našao novog vlasnika. A šta će to sledeće da se vozi, otkrićemo u nekom od narednih videa. Osim komentara, ne zaboravite da udarite i like, share i subscribe.